era. Hoppa! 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 Dragi vinofili, kolo se nastavlja. I dalje se igra. Evo nas. Evo nas u Smederevu. Došli smo da saznamo da li je gvožđe ili grožđe. A ovo vrlo ubrzo ćemo doći do toga. Idemo, junaci, vidimo šta radi Dragan Vasić i drugari. Hajmo! Vinofili, evo nas ovde u Smederevu, posle Boga mi dužeg vremena. Tu smo došli da razrešimo te misterije sa gospodinom Draganom Vasićem iz vinarije Janko. A stani, što te svi zovu Janko, a ti si Dragan Vasić? Sada da rešimo misteriju jedan. Pa lako rešamo. Lako rešamo. To je neki nadimak iz detinjstva, koji ostao ja sam, se više ne sjećam zbog čega, ali svi veliki ljudi su imali pseudonime. Jel da? Tako da je kod tebe taj zapao. Tako je, naravno, meni Janko, i da ti kažem, ja se predstavljam kao Janko, ne kao Dragan Vasić. Pa ja ono uvijek imam kad dokrajem, kao, ko je Janko, gde si? Stani, čovjek se zove Dragan Vasić, neko, da. Ali otprilike to je već... Ma da, kad je bila svadba, je bilo problema. Bilo problema, majko mu je. Niko mi ne zna ime, samo znali su ovi moji drugani škole. E, ko je to? Ma Janko, pusti čovjek. Stani, prekinuli svadba, stani, kod ženi, ja sam ženi. Pa dobro. Kaže, zašto si Dragan? Pa zato rekao što se prezivam Vasić. Zašto te zovu Janko? Zato što se prezivam Vasić. Vasić. E, pa dobro, Vasiću, Dragane, Janko, reci ti nama ovde ta u Smederevu priča, je li gvožđe ili grožđe? Šta je tu? A ja sam u jednom momentu radio jedno i drugo. I jedno i drugo, a ti si objedinio. Ja sam objedinio, da vidim da je greška, i greška je bila u gvožđu. U gvožđu, mamu, znači gvožđe loše utiče na organizam, vinofili, držite se... Treba malo, ali da se... Treba malo, ali držite se grožđa, mnogo je efektnije. Da. E, reci ti nama ovako, šta se dešava kod tebe? Kako sad, koliko ti generalno imaš... Evo, ono što je za mene, na primer, dilema, ti imaš dosta novih etiketa. Znači, u nekom periodu si izbacio stvarno jako puno vina. Koliko imaš sad trenutno hektara... Koliko imaš belog zasada, crvenog zasada, šta imaš, daj neki mali intro da mogu ljudi da isprate. Pa ovako, znači mi smo dobacili do 16 hektara vinograda i to je definitivno dobro, lepo, da. Ovaj kraj. Nemam nameru više da sadim, osim ako se nešto ne pojavi pored mene, blizu tamo na lokaciji imamo Zlatno brdo gde je stvarno mikroklimat fenomenalan i eto, izašle su nove etikete, ne zbog toga što sam ja planirao da imam dva Merloa i nemam pojma već šta, to je samo se nametnulo zato što, recimo, lokalitet koji je prvi sađen, gde je crveni zapis izašao, i lokalitet Zlatnog brda gde je sađen Merlo, ja sam tu mislio da podignem količinu crvenog zapisa, odnosno Merloa po tim imenom, međutim, ja sam dobio dijametralno dva različita vina. I ja to nisam teo da mešam, i tako da je stvorena nova etiketa koja se zove Crveni zapis testament. Aha. To je sa crnom etiketom, jer crne etikete su ono što je premium u vinari. I eto, jednostavno se to tako namestilo, da. A recimo ni Cabernet nisam planirao samostalan da bude, međutim taj lokalitet Zlatno brdo je dao nešto posebno. Stani, šta si planirao? Pa planirao sam ali ali dobro, lepo. Samostalno vino ispod definirano. A stani, koje su sad, na primjer, količine tog premium Merloa i premium Cabernet-a? To su neke male serije? Pa to su serije... Jedan se zove Testament, a ovo je... Merloa ima više. Merloa ima više zato što njega izbacimo tu negde između 3.000 i 3.500 boca. Dobro. A Cabernet-a ne više od 2. Tu je, mala serija, da. Pa tu ima 5.000 čokata na tom lokalitetu, na tom mestu, međutim, tu nema više od 100 grama po čokatu. Pa dobro, da. To nije baš kako sam ja želao, nego tako neće. Tako neće dalje, a majku... Neće, i kaže, pravi vino za 5.000, i ja sam poslušao. Pa dobro, aha, to je taj premium, je tako? Naravno, to je to. Pa šta drugačije, poslije ćemo to da probamo. A reci sad, kad smo ušli u crvendaće, koliko imaš, šta imaš od crvenih sorti ovde? Pa od crvenih imamo Prokupac, Merlo, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, imamo Shiraz. Imamo nešto malo Sangiovese koji ide u Rosé, eto nekih... To je Jelena, je tako se zove? Da, Jelena i Sangiovese učestvuje tu ne više od... 5-10%. Pa dobro, čisto da. Pa čisto da ga, da napravimo neku razliku,
jer ovaj, ja sam isto sadio Shiraz i taj Sangiovese, ne zato što sam planirao, nego što se pojavio neki kalemovi da sam ja loše isprojektovao vinograd, pa mi je zafalilo, pa se desilo da toga ima, i ja to posadim, pa sam Shiraz sadio i dalje, jer je stvarno ovaj, pokazao odlične rezultate. Je to bifora, je tako? Tako je, a recimo Sangiovese nisam sadio dalje, jer je to običajan korv. Šta je ko? Korv. Korv. Pa ne, kad nađeš lastar 10 metara dugačak, ja, mislim, grozdje veći nego što je Smederevka, bobica krupnija od Smederevke i od toga praviš crveno vino. Ovde ne, možda u Toskani tako da, je, ali tako ovde je, ne, tako ne bi je. Da... Sve ima svoje. Ne, pa ne bi da mešam babiža. A šta si sa belima, šta imaš belo kad si već rekao? Od belog imamo Smederevku, naravno. Uh-huh. Imamo Chardonnay u dve varijante. Znači, Barik i ovaj Inox. Imamo Sauvignon u dve varijante, Inox i ovaj, Bačva, ne Barik, nego Bačva. I, ovaj, to je vrtlog, je tako? Da, to je vrtlog, granjski rizling, traminac. Pa dobro, dosta, to je da. To. I stani, ukupno sa 16 hektara, koliko sa ti... Sa 16 hektara mi proizvodimo 50.000 boca. 50.000 boca, i to ti je nekad ono... Nekad prebacimo malo, ali crvenog prebacimo više zbog odležavanja, zbog potreba. Ovaj, tako da, generalno, nam je nizak prinos po čokutu i, eto, sa 16 hektara nekad je to bilo realno da bude 120 do 150 tona. Mi tu ne, najviše što smo imali 18-93 tone grašća. Pa dobro, da. Znači, nizak ali, je prinos... Ali, otprilike, ti gledaš da držiš to na 50.000 flaša, to je neki kapacitet ove vinarije. Ja više, ja imam četiri vina koje koštaju 20 evra i više. Pa si digao lestvicu, bravo, da. Pa jeste, ali kad ti rodi manje od kila... Ja sam ostao, vidi, ja sam, kad reći, pričamo o crvenima, ja sam ostao i dalje na, po meni, jednom od najbolja, za mene lično, tri domaća crvena vina, to je ovaj tvoj crveni zapis iz 11. Prva ozbiljna nagrada da. Za i bilo koje ne, domaće vina. Ne, to je stari vina. Zavet iz 11. Stari zavet, tako da, je, izvini, molim. Da, 14. na dekanteru i to još... Sad si me zbunio crveni zapis, stari zavet, tako je. Vidiš, to nije bio cilj. Znači, stani, ono kad uđem da. U radnju, kažeš, e, pa stani sad, probaj ovo, drž se ovoga. To kad izmešetariš to, ono kad ga zaludiš, on kaže daj sve. Daj sve, da, udri. Dobro, znači, okej, okay, lepo, 50.000 flaša, kako tu stoji više, imaš crvenih ili belih? Crvenog proizvodimo više. Crvenog proizvodimo više za nekih 20%. Odnosno, 40% je belo, 60% je crveno. Super, da, odlično. A reci mi ovaj kako se zove sad, kako ti je bila ova 20. godina? Kako je ovde to u Smederevu bilo? Meni je to bilo odlično, s obzirom da je, ovaj, nije neka godina bila po vremenskim uslovima. Bilo kiše dosta. Bilo je malo kiše u septembru, ali ovaj, nije to smetalo zato što nije bilo dosta vlage u zemlji, pa nije to nešto izremetilo. Bela vina su fenomenalna, znači jedna od najboljih berbi. Crvena smo probrali, pošto smo deo grožđa prodali i onda smo najbolje pozicije zadržali i izvukli smo kao da je bila savršena. Prodaješ drugima ili ono da, nije ti trebalo? Grožje, da, to nije bitno, prodao sam tu. Da. Malo hobi vinarima, malo dobro, nekim da. Kolegima, nebitno je. Uglavnom, ja sam naravno ostavio to najbolje za sebe i to će kad budete probali vina, bit će vam jasno zbog čega. Fenomenalno, vidi, jedva čekam, evo, vidi brka brkove i ja ove da. Sukove, ali idemo... Radili smo malo drugačije, malo smo nadogradili to, krećemo sa divljim kvascima crvena, pa onda zasejavamo ovaj, ove selekcionisane i ne upotrebljamo ništa, nešto malo enzima, kvasi, to je sve. To je to. A s kim imamo... radiš vina? Jer imaš nekoga ili si sam? Mi je Jelena Koković iz dobre. Novog Sada, jedna ovaj, fenomenalna mlada ovaj, devojka koja se školovala u Bordovu, završila je tamo master. Divno, super, ne znam da je neko novi, da. Radila je dve berbe u Hercegovini, jednu u Kaliforniji je radila i eto tu u Kaliforniji je ovaj, značajno doprinelo to njeno iskustvo da mi podignemo kvalitet vina. Da, i sad koliko, znači ti sa 16 hektara imaš sve to, koliko ukupno imaš sad etikete? Sad ti pa, vidim, sad kad si mi rekao, sad ti mene, za sada 16, znači da. Tu si još malo pa jači od Bože. Pa dobro, ne gledam ja na taj način. Pa dobro, ovaj, malo šalimo se, razumijem. Dobro, Bože, moj drug, tako da ovaj, njega je teško ovaj, stići. Stići, da. Dobro, 16 etiketa, boga mi dosta, da. Pa dobro, ali ono što je suština da radili smo degustaciju, skoro svi 16 etiketa, ljudi su ostali zatečeni, zato što svaka je posebna za sebe. Ovaj, neka manje dobra, neka fenomenalna, ali definitivno su vina koja su, da kažemo, dobra, solidna, dobra i odlična.
Ja, evo, generalno, koliko god se bavim ovim, nisam ispratio te novitete, pogotovo te male serije Merloa, Cabernet-a i Bifora isto, to je relativno novo vino. Da, 16. je krenulo, 16. je krenula, ovaj, tako da, to su dva lokaliteta, sad smo sadili ovaj treći, jedan daje svežinu, drugi je malo ovaj topli sa Zlatnog brda i to u Parigu. Zlatno brdo, Cabernet, to je Zlatno runo, se tako zove. Da, Cabernet Sauvignon je Zlatno runo. Zlatno runo. Zato što nismo dobili još geografsku poreklo, čekamo, nešto se to odužilo, pa onda sam to Zlatno runo povezao sa Zlatnim brdom, koja je neka dragocenost koja... 17. Ja... etiketa Argonauti. Da, tezi. Odlično, dobro, super, baš lepo, evo, baš sam se iznenadio da toliko etikete si radio, jer realno, ne znam, sigurno vinofili koji prate, ja sam ostao dalje negde, to, na primjer, na crvenom zapisu, probao sam Biforu, ovaj, meni se čini da kod Dekija u vinoteci je bilo neki tasting, ali ovom, na primjer, Zlatno runo, taj crveni zapis, premium kao Merlot, potpuno mi je nepoznato. I Chardonnay, taj barik, takođe to nisi imao. To sam imao od 9. od Berbe 2009. Ali onda nije bio... U stvari od 8. lažem, od 2008. imam, znači, Chardonnay barik i skoro svake godine. To je jedan od najbolje tri ocenjena Chardonnaya redovno ovaj na degustaciji. Pa možda idemo sada probamo ovo nešto iz tanka. Ovo je inox varijanta. Pa nema veze, ali je Chardonnay, tako? Koji će idem u bocu ovaj, za neki dan, ali je Chardonnay. Chardonnay. To je znači 20. je tako? Hoćeš ti imao? Da, pa vidi. Malo, da pljuckamo negde, jer imamo ovaj... A kod mene sigurno. Kod tebe. E, se vratim, u 3 sata mi dolaze, vidi ovi da mi to... Uf, bilo fino. Zetna aromatika. Baš i aromatično, da. A to je ovaj, posledica toga, zato što su noći hladne tamo na tom mestu. Malo je niže. Preko šta je to, koje je to? To je potest takse u Ralji. To su vinogradi od ovih bili tu i... Ovaj, tu je preko dana zna da ode do 35-6 stepeni preko leta, ono kad je ultra toplo, ali zato je noć uvek ispod 20. I to je razlog zašto ovako dobro miriše. Struktura vinofila je stvarno sjajna. Puno ukusa, lepe kiseline, vrlo lepo zaokruženo u ovoj fazi vino. I to je sočno. Da, i tu nema korekcije nikakve, znači stvarno vinograd je fenomenalan. Stani, ovo ti je materija i za inox i za barike, tako? Ovako, to je... Ili imaš sa više pozicija, koliko pozicija uopšte imaš, na primer, za bela vina? Aj sad, kad smo već na belancima. Imam tri pozicije. Jedna je Zlatno brdo gde je Sauvignon i Smederevka. Imam potez ovaj, u Ralji gde je Chardonnay, Traminac i ajde da kažemo to je skoro isti potez, samo isto mesto, samo što je 500 metara razlike, ali ozbiljnu razliku pravi tih 500 metara. To je potez Jelendo gde je Rajnski Rizlig i Italijanski, gde je malo hladnije, gde je posnija zemlja. I, oba Rizlinga imaš? Jedan da, ali Italijanski... Nekad sam radio kupažu rajinski italijanski, pa sam shvatio onda da sam pogrešio da je to najbolje da rajinski ide samostalno. Tako je, da. E, a ovaj italijanski pravimo tu ovaj neko rifuzno vino za nas, ono kad malo hoćemo da se ožderemo prasetine, onda... I da bude, tako je, da malo laganije ide. A Stanje, jer ima neki mehurić koji ide uz to ovaj adekvatni ili, mislim, kad reče špricer neki... Knjaz. Da, dobro, knjaz. Znači bez knjaza ne valja, tako je. Tako da je otprilike... Ovo je baš lep. ...jako bitno i tu je ovaj, taj crveni zapis od tog lokaliteta gde je taj Riznik. I... Znači imaš tri pozicije za belo, a za crveno... Jer... Za crveno imam... Pa dve. Zlatno brdo i taj potez... I tu je sve, znači sve ove crvene sorte, uključujući Prokupac. Da, samo što je Samo što je to razdvojeno po parcelama, Cabernet Franc išao da je najhladnije, pošto on trpi malo taj zimski mraz duže, Merlo je malo višlje, Cabernet je tu negde gde je malo kamenito i to je to. Vrlo lepo na mirisu, lepa aromatika, voćno jedno lepo vince. Da, to je Chardonnay iz dva prolaza, jedan su brali na 20 šećera, drugi na 21,5.
Odradili smo dva vina i spojili u jednom momentu. Koliko ukupno Chardonnaya imaš sad, kada već pričamo, ono, da li faza inox, u stvari dve opcije, inox i barik zajedno? Otprilike dve trećine ide, odnosno tri četvrtine ide inoxa, jedna četvrtina ide barik. Dobro, okej. Tako da, i za barik beremo kasnije, za barik beremo na 22 do 23 kad je šećer, jer u drvetu kiseline manje padaju nego u inoksu. U inoksu recimo kiseline znaju da padnu i po gram i po, a u bariku ne više od pola grama, 0,7 se spuste, tako da zbog toga beremo malo kasnije, da bude malo i punije vino. Punije vino, da, super. I to je to, jer ipak treba izdržati drvo. Ću probavamo još nešto belo, Evo, možda probaš ovaj rinfuz, man ti je interesantno. Rinfuz, daj. Dej samo da ovo negde, jer ja moram malo vodim računa. Vidim. Evo ti rešetke tamo. Dolazi mi, znači, ovaj preduzimač, ruši, dolazi ovaj da mi nešto crta, pa... vidi, ne bi bilo u redu da ih sačekam ovo kao u fazonu. Je... Kako ste vi? Pa eto, malo levo, malo desno. Ovo ti je italijanski rizling iz 19. a ima rajnskog rizlinga iz Smederevke iz 20. Znači, solera. Imali smo malo viška, pa sam ja tu, pošto je ovo skoro nestalo, pa sam morao malo da nadomestim. Dobro, laganog mirisa, cvetan. Da. Ali je... Nije aromatičan kao Chardonnay, ali možda smo trebali prvo da probamo. Ali vidi, za ovo tamo nešto, ovo je lagano vince koje se... koje se lagano pije, tako je da nemaš opterećenje, tako da ovo vrlo, vrlo, vrlo fino. Što neku Smederevku probamo nešto? Smederevku ćemo izbocati, pošto je to sve flaširano. Aha, dobro. Sada smo završili, samo je taj Chardonnay ostao. Jako lep Chardonnay. Ćemo dole sad. Idemo dalje, vinofili, idemo dalje. Situacija je takva da pratimo putanju. Ovde je sve po hastopu, tako da imamo smenjivost. Znači bezbedni smo skroz. Da. Idemo. Ovde miriše na novo. Pa da. Drvo. A su ti nove bačve ovo, ja? Bačve su nove. Bačve su nove, ali ajmo redom. Ajmo da... Dobro, znači ovo ti je sve odležava, koja berba? Ovo je 20. 20. 20-a. Odleža ovde i ovde, osim ovih 7 bureta koji... Šta koristiš kao Francuze? Kod mene još uvek 90% je srpski hrast. Aha. Ima nešto malo američkog... Nego ovo... Da, ovo se... Ima i Seguin Moreau, nešto Francuza, a od iduće godine ću da pređem više na Francuze, ne zato što mislim da mi nemamo kvalitetno drvo, nego što nemamo kvalitetne filtre. Eto, to je problem, ja sam to forsirao, ne mogu više da trpim. Odlaganje rokova, isporuke. Znači, jedne godine mi je jedan pinter bačvar isporučio, dogovor bio da budu u novembru, isporučio mi u februar. Ko u filmu, ono. Topalović, gdje ste rekli. Dobro, dotere. Pazi, od moje građe kojima stoji 3 godine. Na kraju je to dotere u februaru i posle 5 dana me zvao za novac. Ja sam rekao, biće, ali u oktobru, da. Ko peraš dera, dođe utorak je. Ja sam morao da kupim se gledano, zato što nisam... Tako je, tako je. Tako je. Malo ovaj kako da ne? Evo ti je Merlo iz 20. To je ta pozicija, to ide u crveni zapis, je tako? To je crveni zapis. Evo ga, op, crveni zapis, dobro, novo. Dobro smo ga zatvorili. Ja se i dalje sećam onog crvenog zapisa iz 11. Da. Ovo je u stvari zapis iz 11. Ne crveni, nego zapis je bio taj iz 11. Dobro, crveni piše dole, zapis samo piše... Aha, pa je, uzbunjuješ sve, čoveče, pa mi... Pa dobro, piše, kako celu etiketu ti vidiš kompleta. Pošto su ona slova, ono je Dragan radio, Gag je radio ta slova, pošto ne postoji font za to, pa imam to sam radio jako dobro. Koliko je već u bariku ovo? To ti je od januara meseca, znači januara 3 meseca. Ovo je lepo nos. Vrlo voćno, lepo, lepe, baš lepo. I šta ti se, na primjer, probat ćemo poslije kabere, na primjer, od tih internetskih sorti, ajde da preskočimo Prokupac,
više na tom lokalitetu pokazalo ovaj, da li Cabernet Merlot, da li Syrah? Ono, kako, pa, vidim, čim, čim si ti najzadovoljniji, na primjer? Ja sam zadovoljan i sad. Jer sad, na primjer, napravio si realno jedan veliki odskok, u smislu imaš dosta novih etiketa, mislim, ne za mene, nego za x nekih drugih ljudi, da. Treba uhvatiti, imaš tu sad ono, etiketa premium liniju, znači sad nije više cijena, nego je to jedna premium Jeste. Linija. I sad, na primjer, šta ti se pokazalo ovaj, u to kad si krenuo da radiš to, kao, čim si ti lično najzadovoljniji? Vidi ovako, ja prvo nisam sadio ništa na pamet. Merlo sam sadio tamo gde je glina i to zemljište, ono što Merlo voli. To je pod jedan. Syrah sam sadio gde su bele zemlje svuda, jer ako gledaš dolinu Rone gde ti je Syrah, sve ti je jasno na kom zemljištu trebaš da ga sadiš. Tako da nisam ja tu neki put, pogledaj čoveka. Pričam čovekom, da. Da, ovaj. Da, dobro, brka me tu upozorao, ja se malo zanesem, znaš, otišao sam, vidi, ovo je jako lepo da vam kaže vinofili. I koliko planiraš da ti ovo ostane? Čisto me sad zanima. U ovoj fazi je sjajno. U ovoj fazi je sjajno. I znači, što ima puno voća, dana. Trenutno je puno voća ajde, i to. Ajde, pravimo kabernet. Ajde. Znači, generalno, sve je sađeno tamo gde, otprilike, po knjigama nekim i iskustveno, stoji šta gde treba da se sadi. Tako da je Cabernet sađen na zemljištu koje mu odgovara, Merlot gde je glina, ovo gde je belo. Jesi tu imao neke konsultante, da. Kako si to radio? Nešto, ono, sam si to kao na osnovu nekog pa, zemljišta, analize? Sa profesorom Markovićem sam se malo, izvini, malo imam kod tebe, sa profesorom Markovićem sam se malo konsultovao i tako dalje. Ali definitivno, ja sam to već sve, ja sam 15 godina u poslu, ovome, evo i 16 da ide, tako da već znam dovoljno da... Ovo je runo... To je Cabernet sa zlatnog brda. Kako je ono, imaju ono hibiskus arome, nevjerovatno, puno... Da, to je eukaliptus i tako dalje, nešto što je za Cabernet kod nas još uvek... Jako lepo. Nesvatljivo. Ova faza je jako lepa. Sviđa mi se što stvarno drvo nije ništa prekrilo. Odmah se osjeća i začinske voćne arome, dosta crvenog voća, vrlo lep na mirisu. I ovo je, znači, od ovoga nastaje tih 2000 flaša za zlatno runo. Da, eto, ima toga gde se budite. Možda neće sve, možda ćemo nešto da uzavet, vidjet ćemo. Jer probamo svu burad i ako neko ispadne iz konteksta, to ide u zavet. Jer je selekcija i u vinogradu kasnije i u podruku. Ovo ti je baš dobro. A oni? Ne, to je, ali ja vidi. Ja sam zaključio, na primjer, sad Ivka pričamo, na primjer, Merlot je sve super sorta, ali čist Merlot da pijem nije moja sorta. Aha. Znači, kad pričam lično. Znači, generalno, probao sam i ta premium vina i nisam se našao u tome. Ovo mi je, na primjer, trenutno više me dojmi kao Cabernet, ali dobro. Generalno u kupažama je to nešto drugo. Ukusa, ti tako je, pričamo o pritanju ukusa, ali ovo je sjajno. Ajmo da probamo ovo. Vidi, ali nevjerovatno što je super, evo koliko pratimo je jedna velika ekspanzija domaćih čistih Cabernet-a. Dobro. To je vidi, ali nije bilo pre. Pre, kako se zove, kod Mije, gde ćemo imati to šumadinsko kolo. Sad, evo, i Boža je izbacio prošle godine, kako se zove, njegov čist Cabernet. Evo sad imaš ti zla, pričamo o kabernetima koji su više cenovnog razreda. Slušaj, mi smo naučili da vinogradarimo za sve ove godine. Pa, prof, vreme. Znači, to je cijela suština. Pa, ako ti kažem da je tu 800 grama po čokotu, to je toliko. Ne, i opet ti kažem, nije to zato što sam ja to tako hteo. Ja sam hteo malo više, ali... Ali ne može. Pa, neće, ne može. Ja vidiš, ovo već boji čašu dosta. Pa, ovo je Syrah, zato što je... Šta misliš kako stojimo sa alkoholima, onaj Merlot, Cabernet, evo... Pa pazi, vidi, u Merlot je kiselina sjajna. Nisam sad gledao vezano za suze, ali ovde vidi vrlo, vrlo čvrsto. Ali nisam obratio, ali kako se zove, oba vina imaju jako lepe kiseline. Znači, generalno, da. U ovoj fazi je voćno i pitko, ali sigurno imaju... Da, ali to je sve bez korekcije, to je sve ono što je... Sigurno imaju 14-14,5%. Imaju snagu vina. Merlot ima 14,7-8, a Cabernet ima 15,6-7.
15, 6, 7. Da li znaš što ti 15, 6, 7 ne osjećao u to? Pa zato sam ti ja pitao. Kolike su kiseline? Kiselina ti je u Cabernetu 6,5. Predo kreći 5 i nešto, da. Ne, 6,5, a Merlot ti je ispod 6. 6,5 vinofili, to je za neka bela vina, ne, ozbiljno, vidi, ozbiljna količina kiseline. Pa to je kičma bretog vina. Koliko ima šećera? Za ostalog šećera, ostalo je po zadnjoj analizi, kad smo ga spakovali u barike, ostalo je, ja mislim, bilo ne više od 2 grama. Fenomenalno. Bilj. Ali on ima puno oči, ne zbog šećera, nego zbog... Ne, i, zbog... Okej, okay, i sad ta korekcija kad dođe, ja se u to ne razumem, na kraju šta očekuješ? To će, i bit će alkohol sigurno 15,5, to... Ne znam... Ima korekcija, znači alkohol je toliko kopijest. Toliko je to, a korekciju radiš na... Ne, pa radi se korekcija na kiseline, ali ti na kiseline, da nemamo potrebe. Pa mislim da nema pa to, pa zato ne, ste pitao, da. Šta ćeš ti tu da uradiš da će se možda tu nešto promeniti? Ja vidiš, 6,5 pa kiseline... Ta kiselina će samo biti kroz vreme pitkije. Ništa drugo, manje opterećujuće za vino, ali to ga drži. 15,6, bravo, pa to kao da je grožđe iz Makedonije. To nema da mi radiš. Ne, ne, ali vidi, to je ta struktura, po realno. Šećeru, da, po šećeru, to sve. Pazi, 15,6, razumeš, gen, pa, vidi, ti, čvrsto. Ti kad dobiješ 15,6 alkohola iz makedonskog grožđa, ti nemaš kiselina veće od 4. Ne, kiseline, naravno, su problem tamo, da. To da. A vidiš, i ovi šest ima skoro 16 alkohola. Jela? Da. Nisam ga probao. Ali vidiš da se to ne osjeća. Ali vidi se na suzama da je masan skroz. Nisam ga probao, ali sam vidim... Sam malo zatvorio sad, mnogo je voćnije bio... Da. Mnogo je voćnije bio ranije, ova dva su ostala otvorene jer je to sad... Ali crveno voće dominantno, ali je, slažem se da je malo... Steglo se vino, ali dobro, to je sad ta faza koja... I bolje što se steglo jer... Stani, ti si krenuo sad po meni i brki teško artiljeriju da spaljuješ ovde. Pa šta ću? Znači, krenuli smo 14,5 do 16, jer tu stajemo ili treba da ide raketni pogon neki pa... Slijedimo, ajmo vinofili, kaže Janko da sledimo, da vidimo gde će to sve da, gde će sve to da završi. Ajde, nećemo pored ovih kutija, nemaš lepo, ovde ćemo da prođemo. Što da ne, pa to ti je, vidi, spremne stanje, to je spremna roba za prodaju. Pa jesi, to je spakovano, to je zavet iz 19. spakovanje i to će da ide, jer ni 18. nije puštena i ono što je sad naš još dodatni kvalitet, što smo uspeli da se stignemo, da nam vino stoji godinu dana, bar u boci, prema što izađe na tržište. Stegnut je ovaj širazi na ukusu. Jeste, malo je stegnut. Stegnut, da. Ali to je bilo aromatičnije od oba, da znaš. Jel da? Sad u ovoj fazi, okej, okay, je drugačije, ali generalno Merlo i Cabernet kidaju, po meni Cabernet baš kida. Ovo ti je Prokupac. Iz 19. a. Iz 19. 62% Prokupac, 21% Cabernet i 17% Shiraz. Pa to je to konačno neko da krene da radi te neke škupaže. Pa rade mnogi samo što pričaju da je čist Prokupac, razumeš? Tako je. Ja imam 100% Prokupac i on se zove baš Prokupac i zato se zove što je baš Prokupac. A ovo je nešto novo, nije... Ne, ovo nije planirano da se odradi, nego je bio... Stani, ovde je već odležava ovo što si rekao. Ovo je 19. I bilo je godinu dana u baricima, sad će da stojiš godinu dana u bačaju. I to je taj asortimen, 60 i nešto Prokupac. Da, to je sticajem okolnosti... To je već blendovano i u ovome, tako? To je blendovano već pa to. U preradi, zato što aha, je vinifikator sa onim klipom... Pa to nam, daj nam to. Nije mogao da dohvati, bilo manje grožđa nego što smo projekali. Okay, znači, pusti mene da pričam. Ne, samo ovako da radim. Znači imaš baš Prokupac, da. To je 100% Prokupac i ovo je novo. Da, to je novo, ali kažem... Sad kažem, to je to. Da razjasnimo, pošto vidim... Da, to će bude neki Prokupac Super Srbina. To. 62% je Prokupac, kažem Cabernet 21, 17, Shiraz, i to je bilo nametnuto. Recimo, klip nije mogao da dohvati grožđe, pa smo onda dodali Shiraz, pa je tu negde počeo da ga dira. I pošto je ta punch down, kako se već zove... Ono pumpanje, potapanje, da. Potapanje, nije mogao ona rešetka da dohvati, onda smo dodavali koliko smo morali. Znači, ja sam probao sa što manje Cabernet, ali mi je bilo žao da taj Cabernet, to je sa Zlatnog brda, onaj Cabernet, Zlatno runo, to grožđe, i na kraju je ono tu završilo. Ti viš kako je ovim? Vidi, ovo su i vrlo zavodljive arome, osjeća se utice drveta, ali lepo drvo, da. Dosta lepe začinske arome, kiselina je ovde baš sjajna. Da. Puno voća, razigrano, jako lepo.
I Super Srbija, znači, izlazi kad? Koliko planiraš još? Biće u Bačvi. I to imaš, znači, jer to imaš samo 1600 litara, koliko ovde, ili imaš još negde u šteku? Ne, ne, to je to. To je to. Ima nešto je, otišlo i u Stari Zavet, probat ćeš sad Stari Zavet. Meni je od uvek ono, uvek dok smo radili, pa ono kao pričamo sa drugarima iz posla ili koji se bave time, ok, volimo čist prokupac i stvarno volim da provam dobar čist prokupac, što kažeš ti treba naći stvarno koji je realno toliko čist, ali ovo je uvek što sam pričao, treba neko da napravi ovakve stvari, jednu kupažu sa internetovim sortama, gde će jednostavno predstaviti... Da, ima malo su voće tu još. Trebamo da legne i u tome je sad... Da, ali okej, okay, ali je dosta zavodljiv. Vrlo je lep, lepa kiselina, vrlo pokretljivo prvih vince. Prvih 10 meseci tu se samo... I on, vidi, i on je masan. Da. Ima preko 16 sal. Jebote, raketni pogon, vinofil, ja ne znam, sve stelije. Ti razmišljaš da treba se vratim u Beograd u 3 sata? Pa, ne, ali vidi, to je tvoj problem. A ovo je bar, vidi. Vidi, cela suština je, nije to nešto što ja tu sad preferiram, toliko alkohol i tako dalje. Grožđe je zrelo tad i tad se bere. To sad što izađe toliko alkohola, to su mladi vinogradi, to će vremenom da padne. Kao što je recimo Stari Zavet, gde je vinograd već prebacio 13 godina i tu su alkoholi već došli na meru od 14. Da, ova faza vrlo interesantno, sve to kad legne, kad bude bilo u flaši, probat ćemo. To je mlado. Vinograd je na izuzetnom mestu, ocedno je, znači, i tu je dosta kreča dole u zemlji. PH je čak 8 na od 0, od 60 do 90 cm u zemlji, to je PH 8. Znači, alkalno je zemljište i to je u stvari daje tu strukturu. Strukturu, da. E, kad smo već kod prokupca, daj samo taj čist prokupac, uvek, jako se teško nalazi ovdje. Ti to nešto izvezeš sve za Ameriku, baš prokupac. Ja sam, evo, sve ove godine... I koliko imaš tog prokupca ovdje? Ja imam 4000 čokota i eto vidiš da tu ja imam ne više od 3 tone grošća. Pa dobro. I onda sad jedan deo... 16, ne, ovo je sad, imamo prilike zato što su svi tankovi bili puni. Aha. Znači imam 3 vinifikatora od 3 tone, oni su bili puni sa... Stani, hoćeš da nas... Zlatim runom, sa testamentom, sa širazom i prokupac sam na meni u taj, mislio sam da će biti nešto malo više grožđa, pogrešno sam procenio. I onda je moralo to da ide u kupažu, jer su ova dva tanka bila još puna sa Merlovom, Cabernetom, nemam pojma, znači sve to bilo, svi vinifikatori su bili puni. Bili puni. I onda se desilo ova kupaža, desilo, Super Srbin. Desilo, da. A stani, hoćeš da nastaviš to da radiš ili je to čisto kao projekat koji je bio te godine? To može da se pomeši, da se napravi kupaža i kad se završi. Dobro, jasno sve, sve ja to kapiram, da. Samo što ću vremenom da ga možda... Možda sam previše, pitam previše, ali moram da čisto da, kao... Da, ja sad i sortni prokupac izvozim tamo i kažem, ja sam i 15. i 16. i 17. i 18. To ti ide za Ameriku, tako? Za Ameriku, da. I, pa ja mislim da sam negdje oko 75% cele proizvodnje prokupca za sve ove godine da tamo i prodam. A jer izvoziš još nešto? Koliko je ti uopšte izvoz? Zavet je išao tamo. Tamo. U Ameriku. Malo je veća cena za zavet, tako da nije se to nešto pokazalo kroz prodaju, ali je otišlo i to. Ali prokupac kao lokalna sorta, da. Prokupac ide 1500 boca do 2 ide godišnje. 2 paleta, pa to je sjajno, da. Isto 2, to su Ja gledam 600 kao po palete, pa da. Pa dobro, to su 3 do 4 palete godišnje. Da, pa dobro, ja gledam, da. I prošle godine, te 20. smo imali 2 izvoza. Jedan je otišao su 2 palete za New York i otišao su 3 palete za... Mislim da ređu po paletevo, nego je kao neka, ono, 600 boca je po nekoj paleti. Aha, sad će da piješ. Manju će ti zipam, Đorđe, da znaš. Ulj, ja sam crvendač, ako sam crvendač imam, baš nemam problem, ali... Aha, a belo bi da pljuniš, a? A jebi ga, nije baš da pljunem, nego, znaš, spitting da je. E, ovo je sad Stari Zavet iz 19. Kakava već ovo je snaga na mirisu. Ali ti vidiš da je prošlo godinu dana barik i pogledajte sad koliko se to unapredilo. S obzirom da on je Širaz zatvoren, i on je u jednom momentu bio takav, ali sad je ovo... Stari Zavet 19. To je sad, kad se vratimo 8 godina unazad, to je iz 11. prvo domaće najbolje nagrađeno vino u dekanteru ikada, do skoro dok nije Erdevik dobio platinu. Platinum je isto što je bio tad neka nagrada. Nije isto. Pa regionalni trofej. Ne, nije regionalni trofej, još uvek postoji regionalni trofej. Pa nismo vidio ove godine, to nisu izbacili zadnji put. Vidi ovako, regionalni trofej, pogledaj, dobio je Simčić za neko vino, je dobio regionalni trofej. Jel da? Da.
Onda nisam ispratio. 97 poena i gore, to ti je platina, ali ne moraš da znači da će da dobiješ i regionalni trofej, jer možda postoji neko bolje vino od 97. Ali su ukinuli regionalni trofej? Nisu? Nisu, sigurno. A. Pa pogledaj, Simčić je dobio za neko vino. Mora da isprati, ne, pre, da. Simčić pogledaj, dobio je sigurno jer sam video, jer sam ja to pomislio što si i ti pomislio. Ne, pričao sam s Lukovićem, da. To generalno smo došli do zaključka da ja, koliko sam preplaćen na Dekanter, gledam i nisam vidio da je regionalni trofej postoji od kad su uveli platinum, to je nešto pre par godina krenulo, ali to, ajde sad manje ne više, da li je platinum ili to. Što mi nikad nismo saznali koliko poena je dobilo to vino. To vino je... To je, ali bilo je kao 95 pa na gore, je tako? Da, od 95 pa na gore, a mi stvarno ne znamo koliko je zakačilo, ali ovaj, definitivno nije bilo ispod 97. Da. A druga stvar što je to vino bilo te 14. godine u 7 najboljih na svetu. A Luković mi je pričao kad je tu gospođu koja je bila šef panela, ja mislim da li u Bugarskoj ili Rumuniji je upoznao, pa je pričao da je prvi put Srbija dobila neki trofej, da mu je ona rekla da je, ne zna ni ko je, ni šta je, ni odakle, zna da je sjajno vino i da je tom vinu za malo izmakao internacionalni trofej. E, to je meni Luković rekao, ako on ne govori istinu, ni ja sam ne. Lukoviću, ali Luković zna te neke podatke, tako je. A ništa, tako neka, on ima bar tu mogućnost, neka kaže koliko je, neka se izbori da nam kaže koliko je poena dobro. Tako je, mi. Tako je. Ali čisto kad smo došli do Starog Zavjeta... Ja ću skoro u London i da ide, još malo pa ću ocenjivati. Pa da, jer se dešava, ne znam, ne pratim situaciju. Ja sam poslao 4 vina. Pa da, i on se pelcovo, da, ovaj, on će s Kinezom tamo da upadne među ove AstraZenecaše, ali sve to u redu. Ali kad smo već ovde, stvarno Stari Zavet je ono prvo domaće vino koje je meni lično isto pomerilo mozak. Stvarno je fenomenalna bila kupaža. Tu su bila dva lota. Prvi lot je taj koji je dobio tu nagradu, drugi lot je takođe bio dobar. Samo da ti kažem, ali... da je taj drugi lot sad bolji od prvog. Prvo, pa ne znam. Ja... Znači, ja sam ostao zapanjen jer dugo to nisam ni dirao. Kad neko dođe mi uzme ovaj prvi lot, onaj drugi je sad... bolje nego onaj prvi. Pa ne znam, no, moji brkina je... nepca to ne mogu nikako bio sad... Bio je grublji, znaš, bio je malo grublji i onda je, ovaj, onda je posle boca to odradila za sve ove godine. Ja sam menjao sam čepove ovaj, negde u maju, junu prošle godine i na celu arhivu sam sve to izmenjao. Pazi, i ovo... sve sam odbacio, nije bilo mnogo srećom ovaj, vina koje smo sklonili, ali ovaj... uglavnom sad je to sve zamenjeno, stavi su širi čepovi, dijam, koji su, ta vina su sad mjena za sledeći 5 godina. Znači sve si to sad sredio, da? Sve je to sređeno u arhivi, sad kog god uzme vino, ja to garantujem da to dobro. Tako je. E sad, tako je. Dalje je počelo da pada, to je već nešto drugo. Da, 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 da. Ali dobro. Na kraju ovaj testament, to što... Stavim, ovo i dalje mirišemo je stvarno fenomenalno, znači toliko tamnog voća, toliko jedno snažno, moćno vino na mirisu. Eto, to je taj lokalitet Ralja. I taj potez Jelen Do, gde je opet ono što važi za bele sorte, to važi za crvene, hladne noći. I to je ta aromatika, otprilike, zbog toga, vidi neće. Vidi, da gde sad pa da stane? Pa moram čep da izvadim da bi krenulo. Pa ne, žurimo se, vidi, imamo vremena. Tako je. Evo vinofili, ovako se muze lagano. Da. Lagan rad, fino curi, da bi došli do testamenta, to jest Merlo je, tako? Da, 100% Merlo, Zlatno brdo, i to je ovaj... Zavet 19. Stari zavet, ja ne znam kako će to u finalu da ispadne, ali trenutno je stvarno, stvarno impresivno, kiselina, isto snažna, poletna, nosi vino, isto alkohol ima dosta, ne osjeća se. Ja ne znam kako ćemo Brkica i ja posle kada teriramo, razumeš, u njegovu makinu se dobaciti do begiša, što bi rekli, ali... vidi, tvrdo putaš po nama, moram ti reći. Jeli, Brko? Znači, pa ti si rekao da voliš crveno. Pa jesam, ja sam crveno, stavno da mi pomogneš, malo da mi ulepšaš dan, vidi kako je tmurno. U aprilu čekamo sneg da padne, bre, šta je bro? Je tu tiče nešto sad, na primjer, na vinograde? Dobro, ovaj, malo je jedino Smederevka što je malo nešto krenula. Ali bez obzira mrazi, ako bude, neće to ništa poremeti, zato što su vršna opca krenula, nisu ova... Kako ti ide Smederevka? Mislim, a pričam o, sad kad si rekao, da, Smederevka... Sad ovo nije moment za... To je jedno vidi, ali tu si vidi, Smederevka si se bavio jako puno i znamo se, ovaj, to je možda jedno od prvih vina koje je krenulo iz tvoje vinarije i generalno otvaralo priču, to je bilo uvek sjajno vince u nekoj nižom cenovnom razredu. Da.
lagano, lepo, pa jeste, mineralnost. Ovaj, to jeste ovaj, lepota te Smederevke, ta mineralnost i ta, ta lakoća, te citrusne herbalne note koje, koje ona ima. I ovo ti je sve, kao, kao i prethodna vina, vrlo čvrsto, duboko, tamno voće, snažno vino na mirisu, da, da ne ulazim u, ali sigurno je ovde alkohol neki. Drži se, držiš se između 15 i 16, a? Pa nešto malo preko 15 je to. Nešto malo preko, podbacim. Pod mamu mu njegovu, pa gde je našao sad po meni i Brki da podbacuje ovde, jer ovo, ma kako se to, ali vidi, ovo, i sad, okej, okay, koliko će još da ti ovo leži? Sve ovo ide, ovaj, sve ovo ide negde u, u novembru, decembru ide u, u boce, i onda će ovo iz 20. opet najbolje da dođe tu. E, vidiš, tu zlatno runo iz... iz 19. nije ušlo u te bačve, zato što mu još treba barika. Sad ću da vam pobršu na kraju, ovaj, pošto ti voliš kabernet, to sam ti ostavio. Ajmo. Kao... vidim, kabernet volim, ono, ali kao generalno kao imam neke svoje, kao vidi. Kao šlag na torti. Taj Sanđoveza što smo pričali gore mi je jedna od omiljenih sorti. Ovo je, znaš, ovaj, malo sam ja ono iščešen. Volim i... oni u Brunello imaju klon koji se zove Brunello i to ne izlazi odatle. I u tome je otprilike tajna. Ne, Sanđoveza... i koji nikakve veze nema... takozvani Sanđoveze Grosso, tako je, tako je, tako je, tako je, tako je. Ovo ti je šta, 18-a? To je 19-a, ovaj... Ha, 19-a piše, da. To je, ali dobro, to piše da je zavet, ali je to u stvari, ovaj, zlatno runo ima 7 burete. Aha. Senkom, sećaš, Brko, kad smo bili 7 budete, da je bila priča, a to je kad smo bili u, tu, u Tuariti, pa Redi Gafi, njihovo merlo, ja mislim da je rekao 7 budete, tako se radi, da. Vidite, to 7, taj neki magičan broj. Ovo je rađeno, ovaj, fermentacija u inoksu, u inoks vinifikatoru je bilo 2/3, jedna trećina je bila u, u otvorenim baricima. Samo potapanje i tako dalje, i to je macereno preko 30 dana i to je jedino vino koje sam ja toliko držao na, na kljuku, da je 4 dana macerirano hladno, sa suvim ledom, jer je bilo grožđe u hladnjači, pa je postiglo temperaturu, pa je onda divlji kvasi, pa, pa je onda ovaj, zasijan ovaj, selekcionisani kvasac, i kad smo završili ovu alkoholnu fermentaciju, onda smo spojili to, još je na kljuku bilo nekih 10-15 dana i na kraju je ovaj, to ispreso. Pazi, nos je stvarno fantastičan, vidi, ovaj... znači ono, oranž pir, što bih rekao, ono, note pomoranđe, hibiskusa, začinske arome, stvarno fenomenalno, vrlo... Znači, ovo je kabernet... to je ta znači, pozicija... nestvarno. Nestvarno, stvarno nestvarno, da. Znači, to ti je ovaj, i ovaj, vidiš da ima eukaliptusa kao i u ovoj 20. Je. Berbi, samo što je ovde izraženi. Ali je potpuno ovo zavodljiva nota ovih tih citrusne arome koje se prožimaju na mirisu su stvarno sjajne. Znači, eto. Ja mislim da je to i najbolje vino koje sam proizveo da sam. Bolje i od ovog iz 11. Ubeđen sam. Hoćeš da ga šalješ? Pa kad dođe vreme. Ovo, top. Vidi ga. Kako je to masno, kako se to sliva. Dobro, Janko, stvarno, ovaj ti je... ovo je, to je zlatno runo, je tako? To je zlatno runo iz 19. Šmalo, ajde, vidim da voliš. Daj, kako da ne, vidi. Moram priznati ajde. Da volim. Volim, volim, vrlo si ljubaz. Ajde, ja imam živi. Antitela, da znaš. Pa i ja, valjda imam antitela. A ja osim antitela imam i antitela. Pa to, da, pa vidi, ja kad sam primio Kineze, ja sam možda ono pomislio, ako bi trebalo da se desi neka promjena te neke strukture, bilo bi dobro da smršam. Ali izgleda da Kinezi nisu ubacili tu promjenu da ono kao mršavljenje. Ma samo da ne jedem rižu. Bez mesa. Nećemo na tu sad tvrdu suši varijantu. O, ovo ti je baš dobro. Ja mislim da je to i najbolje ovo što sam probao. Impresivna kiselina, aftertaste, impresivan. Tanini rade, sočni su. A to je to, to je još malo da se polimerizuju do kraja i to je to, to će da ide u bocu i to će još godinu dana najmanje... Znači, 19. ti je za trvendaće sjajna. Pa vidi, ja... jedino mi je 18. bila od 16. na ovamo,
18. mi je bila ne zbog toga što je bila loša godina, nego zato što je malo prerodilo. Nije to prerodilo, ne znam ni ja koliko, to je ono, kad sam ti rekao da sam imao 93 tone grožđa. To je malo prerodilo i ja tu ni iz 18. nemam ni Stari zavet, ni Zlatno runo, ni Testament, ništa nisam, od toga sve sam ubacio u zavet i crveni zapis, jer nije to bilo po nekim mojim standardima da to može to da bude, jer ne treba pošto poto svake godine gurati da se tako ozbiljna vina izguraju. To što imam želju, to ne znači da... Da moraš, je. Ha, to ne znači da je pametno. Ne, znači, ovo su... Znači, racionalan jedan pristup i to je to. Ta vina nisu jeftina. Ja ne bih sutra da mi neko prigovori da to vino cenovno ne odgovara kvalitetu. Dobro, jasno, da, ovo je viši cenovni razred, to je nešto u vinotekama oko 5,5-6 hiljada, ja ne znam koliko. Pa ja ne znam, preko 5 je, 4,800 je kod mene. Kod tebe? Pa to je, znači, u vinotekama 5 i nešto, da. Ali kako se zove, je vrlo impresivno, nešto mi se dopada, evo, stvarno, ovo za mene je novo, jedan veliki iskorak u crvenim vinima, jer, ok, probali smo više crvendaća trenutno, ali hoću da kažem, imam veliki iskorak u crvenim vinima, vrlo snažna, moćna vina, jakih kiselina, poletnih kiselina, vina koje su za odležavanje i samo će vreme da pokaže... Pa to jeste klon, ovo jeste klon za odležavanje. Tako je, samo će vreme da pokaže gde ovo sve kad izađe u flaši, kako se to ponaša i to. Tako je. I to je to. Ali realno, ovo je stvarno i super što si napravio sad i tu selekciju, u smislu da sad imaš sortna vina u malim serijama. Pa da ti kažem, ja... Uglavnom, kako ide, na primjer, kako crne etikete. U majku mu, gde si našo je. A reci mi, kako ti ide prodaja ovo vina? Kako si zadovoljan? Jer i generalno... Nemam ja problem, sva vina idu, nego sad vreme je tako kako jeste. Dobro, tvrdo je vreme, naravno. Kako se snalaziš sad za ovo vreme korone? Ja sad, recimo, imam paletu za Crnu Goru, 3 ide Zlatno runo, ide tamo. Ne ide 100 paketa, ali... Nebitno, vidi, ne. Ide dovoljno da... Da se pokrene priča. Vidi, Zlatno runo po tom cenovnom razredu, koliko god ode paketa, je uspeh za izvoz. U smislu, jer vidi, ja sad gledam, ja sam uvoznik, uvozimo neki 16 vinarija, i kad ti neko uvozi vino koje košta oko 40 evra, to nije malo love. Da se razumije. I kad ti poruči bilo šta, 30, 60 flaša, 120 flaša, nije bitno. To treba prodati negde tamo na drugom tržištu. Mi smo imali poručbinu u martu mesecu, pre nego što je korona krenula, imali smo, Jeremić je trebao da izveze nešto za Brazil, pa sam se ja tu na mala vrata provukao, pošto je čovjek pročitao da smo mi to dobili na dekanteru. Obrigado! O čemu smo pričali. I nekako se desilo da je neko, naš bivši ambasador, valjda išao avionom za Brazil, i to u februaru negde ponese dve boce. I čovjek me zvao i tražio, Stari zavet je tražio, ja sam poslao. I čovjek je rekao, radili smo degustaciju ovde, svi su oduševljeni, ovo je fenomenalno. Znači, imamo vremena da ti to rešiš i da spakaš na paletu kad bude sve išlo. Međutim, tamo je u Brazilu nastala katastrofa i dan danas je tamo... Velika zemlja je bila, realno. Da, i to je, trebao je Stari zavet da ode tamo, to je vino koje košta 25 evra. Exceler, da. Trebalo je da ide za Brazil, eto. A kako ti ovde, ovo što je generalno, prema sad ja nemam konta, kako ti ovde domaće tržište reaguje, kao baza? Pa dobro, ide ti. Ide? Nije problem, mi smo dok je mogli, dok smo primali goste u vinariji, kad dođu na degustaciju, probaju to, znači svi skupno. Znači nema šta, a mada se i ovako ide to. Ja imam privatne kupce koji to redovno kupaju. Pa ja sam prodao 100 boca dok nismo imali etiket. Ljudima sipao da probao, kaže, nema etiket, nema veze. Ma ne veze, daj mi da, tako je, ko hoće, samo šta je. Jako lepo, vrlo impresivna crvena vina. Ljudi koji se razumiju vina i ostali zatečeni. Da. Zato što, vidi, ovo je neki kaberne koji je dosta, što bi se reklo, moderniji. Jer vidiš ove arome, ima tu hibiskusa. Ima hibiskusa, ok, radio si ga i... Tako dalje. Ova, recimo, 17-a koju ćemo da pijemo gore, ona je malo drugačija i ona baš liči na Kaliforniju. Znači, moćno vino, bogato, ekstraktivno i tako dalje. Kalifornija, here we come. Mislim, to je u numeri Dead Kennedys, ali... Da, super. Nešto je vi stvarno da ono... Ja sam pre za heavy metal. Ti si za heavy metal, a taj si rad. To nikad nisam čupavce mogao.
Ali dobro, stali, šta je bilo s kosom, nema? Da, bilo je. Bilo je, kad sam, nikad mi nije, heavy metal mi nikad mi nije lego, ali kako se zove... AC/DC nisi volio? Pa nisam volio, iskreno da bude, znači... Metalliku nisi volio? Nisam volio, pa nema, ne, nikako, pa to je ono potpuno za mene, ja sam potpuno drugi fah, ali vidi, ukusi su kao različiti, ali vidi, realno vina ova crvena što smo probali sad vinofili, evo, probat ćemo posle 17. 17. godina za crvena vina u Srbiji sjajna. Jeste, kod meni 16. je bila fenomenalna. Evo, ono što smo probali 17. se sad trenutno prodaje, veliki deo vina se prodaje, u premium kategoriji se prodaje 17. Stvarno nisam probao loše vino, sve stvari... Prošla godina je bila i to je to, sa samim tim ograničeno. Ali čekamo ovu 19. da se flašira, da se to ubaci i onda da probamo. Pomiriši praznu čašu. Pomiriši praznu čašu, ne da piješ iz prazne čaše, jer nema šta da piješ. Ja sam mislio da treba popijem, evo, sad si mi ubacio, vidi. Pomiriši. Pa vidi, voće, ali... Svi da kako ludilo, pazi u praznu čašu. Čak imam utisak da je intenzivnije nego kad imam vinu čašu. Pa vidi, i miris drveta i svega, ali voća dosta, da. Znači, ljudi, probali smo stvarno jednu divnu selekciju ovih crvendaća, a sad kad sam kod crvendaća, kako ti lično ovako si nastavio? Šta te više voliš da piješ? Ovo je bela, crvena vina, belance, crvendaće, ja gde si... Ja najviše volim pijem pivo. Pivo, a? Koje, imaš neko omiljeno, jesi za lager, ova aromatična, kraft, šta, ovo IPA, APA, a? IPA, Indian... Indian Pale Ale, a? Pale Ale. Vidi, ima nas raznih. Pa vidi, pitanje, znači, lepo je da se krene s belim, ali, brate, mora se završiti. Završi se crvenim, dobro, jasno. Znači, da se finalizuje na kraju opet s jednim belim vinom, da spustimo loptu, jer... A nisi za penušavac neki na finalu? Naravno, imam i penušavac, mesečina se zove. Mesečina bato? Pa vidi. Eto vidiš, to je Šedone opet. Tako je, da ćemo Brka i ja dignemo neki vigam ovde blizu Dunava. Nije problem, možeš da se kupati sad posle ovoga. Da, ti imamo antitela, imamo sve. Imaš sad i energiju, imaš grejanje, oko te ne ugreje, brate, ne možeš nikako. Tako je. Tako da posle ovih vina ovako moćnih, 15-16 alkohola, ja volim da popijem belo vino. Sveže, iz inoksa, ne iz barika, i onda me vraća, ne valja naglo da pređeš na vodu i tako dalje, nego postepeno da... Ne, nikako, da je šok za organizam, slažem se tu. Mi obično, ja i Brka, kad smo u toj fazi, a ono, dosta, na primjer, trvedaće, šikamo, generalno nam je perušavac, samo ono, ali najsulja varijanta. Dobro, brud za to. I onda tu, ovde se malo osvežimo, onda kažemo... Pa dobro, šta misliš ti, Baltazar? Pa reko, možemo još jedno crveno. E, a reci mi, na primjer, sad čisto ovo što imamo, pitamo sve. Šta si nešto probao što ti ostavio utisak, neko vince koje ti se baš, ono, ne znam, što si probao zadnji godinu, dana, šest meseci ili bilo kada? I ostalo ti u sećanju, kreš, je, vidi, ovo je top, ovo bi ja volao da radim ovakva vina. Ili moj komšija je radio to super. Nešto ono što ti ostavio utisak, na primjer. Šta god je. Pa dobro, ono što od belih vina, ja najviše volim Riesling Vajski. I ovo iz, ovi nemački Rieslingi su perfektni, Mosel, recimo. Baba Rog. Da, vam i Wachau gore, Austrija. To mi je perfektno, volim i Gruner. Recimo, eto, Robert Weil, Rajski Riesling, koji je bio, mislim da je bio nešto polusuv, to je bilo toliko dobro da... Da, evo ti zadnja emisija koju su snimili sa gospodinom Lukićem, koga pozdravljam ovaj put, radili smo Rieslinge, pet Rieslinga, imaš da pogledaš na YouTube-u, na našem kanalu, stvarno je super emisija, pet sjajnih Rieslinga iz pet regije. Da. I fenomenalno, sad naravno, to je, ali... Tamo je ipak ona strmina, ispravno zemljište, škriljac... Ona strmina, idealno za vanj treker, evo, baš, evo, Brka se raduje, kaže, Baltazare, kad ćemo? Ja rekao samo da... Eto, možeš i mene da povedeš. Kako da ne idemo, vidi, idemo lagano, ono, korak po korak. Ja kad popijem ovaj tri Rieslinga, pričam perfektno nemački. Nemački? O, da... Ne znam da beknem. Pa, tu smo manje svi na turlih. Dobro, jer imam još nešto, misli, Dragane, što bi sad rekli ovako, tu imaš neki novitet, probali smo puno noviteta. Pa to, eto, mi smo sad probali sve što nije u prometu. Evo sad, tu vinofili, šta vam kažem, evo, tu smo, kako se zove, što se kaže, na finalu, kao i svako finale, nije lako, ali, evo, tu smo se malo
družili sa Jankovim Sauvignonom iz 19. Vrlo jedno sveže, sveže, lagano, fino, fino pitko jedno vince. 19. fina godina za, za Sauvignončić. Ovdje imamo jedan vrtlopčić, to bi rekli, iz 17. Tople godine. Iz tople godine, ali fini uticaj drveta, da, ništa napadno, lepo, da, lagano klizi. Pa tu je, s obzirom da Janko ovde svašta nešto kuo, ne znam, pastu, soma, krompir, ne znam, škambore, pa ne znam, tikvice, ovaj paradajz, mislim, pa ovome nema kraja. I onda smo imali tu na kraju ovo, to, taj pozicija, kako se zove, zlatno brdo i zlatno runo. Onaj kabernet što smo hvalili iz 19. dole, koji jedva čekamo, koji će izaći u novim bocama, to sigurno generalno, ali evo ga, kako se zove sad, zlatno runo iz 17. Ovaj, snažno jedno vino, generalno, dosta, dosta voćne strukture, puno ukusa, traži apsolutno zaloga i traži prateće elemente, fine strukture, jako lepa završnica, nema šta, Janko. Što bi ti rekao, taj kalifornijski stil što si tamo se odjavio, pa evo mi ga nastavljamo ovde. Šta kažeš? Pa, ja ono što sam ti rekao, eto vidiš da ništa nisam... Ništa nisi slagao, da. Nismo promašili ništa, evo, razumemo su vino očigledno obojice. Pa vidim, pa, drago mi je. A bilo bi glupo da si rekao nešto drugo. Realno, vinofile, vidite, vi, vama je jasno kakva je situacija. Meni samo preostaje da vas pozdravimo s ove pozicije iz Smedereva, blizu Dunava, i utvrdili smo da je ovde ipak grožđe u pitanju. I sa tim vas pozdravljamo i kažemo čao, čao, bye, bye.